I pozdrav svima ljudi, i Kazem si ovdje i danas ćemo da igramo Yu-Gi-Oh! Pro Versus. Dobrodošli u naš novi klip i probat ćemo da razbijemo ovaj meč, naravno. Ajde. Tako. To je taj rad. Idemo da uzmemo Compulsory. To je bilo to. Da ljudi, nadam se, malo sam čačkao mikrofon i testirao da se bolje čuje. Mislim da je ovo za sad najbolje, pošto trebalo bi da, ipak je mikrofon sa slušalice, tako da nemam još uvijek ništa posebno. Ali se nadam da će biti. I zašto mislim da ovaj lik ima save frame-ove? To je jednaka. Čekaj bre. Samo jedna. Da banish. Ako ćemo iskreno, ne znam ni što sam ovo uradio. Mislim da nisam rekao, igramo s unicornima. Zbunio sam se, ne znam. Igramo s unicornima protiv Psyframe-a, da. I ko bak se sabija. Da. Da, nadam se da ko je gledao prošli klip, nadam se da se bolje čujem. Mislim, trebalo bi da se bolje čujem sad. Trebalo bi da sad prizove. Čekaj. Imam save frame monaki. She destroyed my monster. Zezam me što je ovo naravno čujeste. Paslorir ću da čuvam. Jo majko moja, kako je teško igrati. Maćao. Čuš da kažem, maćao bre, ajde bre, sklanjaj ga sa terena. Okej, bravo liku. Bazoo power. To je taj rad bazoo bre, ajde crkni. Kako me nerviri ovakve likovi kad doslovno ne, kao ima nešto da radi, u stvari nema, ili možda ima, šta ako ima betu, valjda, ja mislim da je to beta. Yeah, bitches. Da ljudi, pošto imamo vremena, hoću da vam pokažem jedan replay. Nisam ovo nameravao, ali mislim da će ovo duže da potrebe. Da, igram sa pingvinima. Protiv Speedroida i Rezonatora. Ovdje on setuje
Dark rezonatora i ja onda flipujem i sklanjam njegovog Dark rezonatora. Onda prizivam na pingvina. I onda on opet priziva rezonatora. Uništam mog pingvina, a ja zaboravljam na njegov efekt. Tu dobijam Salvage, imam Transturn, imam u ruci Flying Penguina i Rescue Rabbit. To je znači dobar hand. Onda ga chainujem isti kao Space Typhoon, uništam njegov Starlight Road i napadam ga sa ovime i onda zaboravljam na efekt i onda prizivam Sharka i onda da bi mogao da aktiviram efekt da vratim 2 čudovišta ispod 1500 u ruku, a nisam mogao na pingvina jer ima 1800. Tu onda aktiviram opet efekt Sharka. Malo sam se zajebao jer nisam pravi situaciju da efekt, ali ne služi mi za napad, nego više za, kako da kažem, žrtvu. Trebao bi da dobijem enemy controller i da uzmem njegovog rezonatora. Onda aktiviram Flying Penguina, napadam ga sa rezonatorom, napadam ga sa Flying Penguinom, napadam ga sa Sharkom i to je taj rat. Ništa onda ljudi, ja bih završio ovdje klip, hvala vam što ste gledali i vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!